Pirić je opština koja je u Srbiji začetnik seoskog turizma. Ovaj vid turističke ponude danas je zastupljen i u drugim delovima naše zemlje, ali su mnoga pitanja i dalje nerešena. Zbog toga je regionalna radionica bila prilika da se domaći turizmolozi, ali i predstavnici najviših međunarodnih instanci iz ove branše, ozbiljnije pozabave ovim pitanjem. Ta serija radionica obuhvata i Donje Podunavlje, obuhvata i Južni Banat, obuhvata i Istočnu Srbiju i naravno Zapadnu i Centralnu Srbiju. I na svim tim radionicama se diskutuje dokument Strategija održivog razvoja ruralnog turizma, koja obuhvata i predloge i modele i koncepte iz već uspešnih područja u Evropi, kao što je Toskana ili Rioja. Ali s druge strane obuhvata i komentare i predloge domaćih aktera koji su zainteresovani za razvoj ruralnog turizma. Stopa popunjenosti kapaciteta u seoskom turizmu u Srbiji kreće se između 3 i 4%. To je svakako mali broj za potencijal koji se krije u ovom vidu turističke ponude. Ovo je svakako oblast koja je privlačna i stranim turistima, ali je potreban agresivniji marketinški nastup jer Srbija zaista ima šta da ponudi. U osnovi smatramo da turistička ponuda Srbije počiva na tri elementa. Jedan je očigledno netaknuta priroda, poljoprivredno zemljište, zatim planine, reke, jezera, pa sve do jakih kulturnih činilaca, a iza mene je očigledan primjer za to. Ovde su veoma topli i gostoljubivi ljudi, a tu je i ono po čemu je Srbija jedinstvena. Način života, kako obično kažemo, otkrijte dušu Srbije. I zbog toga je Svetska turistička organizacija podržala ovakav projekat koji ima za cilj da se svetu predstave pravi potencijali Srbije. Prednosti Srbije stranci mogu opisati i mnogo kraće. Hrana je toliko dobra, vina su odlična, a rakija ne postoje reči da to opišem. Seoski turizam je svakako jeftiniji način za odmor, posebno za porodice iz urbanih sredina koje žele da pobegnu od gradske vreve. Ja mislim da je to negde oko 500 evra tih 10 dana, njih četvoro, i mislim da je to sasvim pristupačno, zato što porodica kad dođe ovde nikakve troškove bukvalno dodatne nema. Mi nudimo pun pansion, tako da naši gosti su do sada bili jako zadovoljni. Svi oni koji su bili prošle godine i prethodnih godina, naravno, svi se javljaju da ponovo dođu. Opština Kosjerić ima 25 domaćinstava koja se bave seoskim turizmom. Iako su svi otvoreni za svetske novine, smatraju da ipak treba posebno negovati osobenost. Ja sam od mišljenja da neke naše možda nedostatke treba da pretvorimo u adute, a to je upravo ta neka takozvana netaknuta priroda i autentičnost. Znači, naš seoski turizam ovde ne bi ni trebao u mnogome da podražava Evropu, odnosno recimo Slovence već odavno i ne znam, Austrijance. Turisti koji decenijama uživaju u seoskom turizmu znaju koje prednosti po džep, stomak i zdravlje krije upravo ovakva vrsta odmora. Međutim, osim starih gostiju, planira se animiranje domaćih i stranih turista koji će, kada jednom dožive boravak na selu, postati trajni zaljubljenici u ruralnu Srbiju.